Pre par godina je u okviru programa prekogranične saradnje urađen projekat i grad Pirot je dobio novac da se izvrše neki radovi u gradiću. Taj novac je trebao da bude utrošen za saniranje zidova, za popravku i izgradnju jednog objekta na tom prostoru koji bi imao WC. Koliko vidim, to nije urađeno. Šta se desilo sa tim, ja zaista ne znam. Ja sam samo prosto, sećam se tog projekta i da su bili ucrtani i bili su uračunati u cenu radova.